Zdravo svima. Prošlo je dugo vremena od kako sam snimila poslednji video. Žao mi je zbog toga, naročito što ne mogu da vam pokažem sve što sam uradila ove zime, ali i na mom blogu možete naći uglavnom fotografije. Bila ovo dosta zauzeta zima, mada još se nije završila, tek je krenula kako izgleda po vetru i po snegu. Nadam se da niste u nekom zavejanom delu i da ćete brzo biti izbavljeni. Žao mi što ne mogu da pokažem sve te radove, kao što rekoh, jer je dosta toga rađeno po narudžbini, prodato ili poklonjeno za praznike. Ali, bit će još vremena da se svašta radi i evo u ovom videu pokazat ću vam ono što sam uradila i što radim trenutno. Pa da krenemo od nekih stvari koje sam radila za sebe. Evo jedna kapica. Znači, pleteno. Uglavnom pravo, krivo sa rupicama. Vrlo je jednostavna i tanka. Evo kako izgleda. Muslija je po sjajnom sajtu Dropset Design. Sigurno ste upoznati sa njim. Dosta ovako tanka, od prediva Alice. Kombinacije bele i crvene niti. I zgodno će biti za vožnju bicikla, ne samo što mi se slaže uz boju, nego je dosta tanjka i bit će zgodna. Inače, prediva Alisa možete naći na Facebooku pod istim imenom. Zatim, jedna kapa, zelena duboka. Evo kako izgleda. Znači, nosi se tako da pada pozadi. Dosta je udobna. Iskreno da kažem, pravila sam je za one dane kada ne želim da me iko vidi i kapa koja služi za pretrčavanje preko ulice do prodavnice ili slično. Uvijek stavim moju etiketu, ne zato da bih znala šta ide pozadi, prosto iz tog razloga. Zatim tu je jedan kompletić beli sa svetlucavim nitinama, ne znam da li će moći da se vidi ovog primačiću. Ali verujte mi na reč. To je poklon za jednu devojčicu koja uskoro puni slavi rođendan u kompletu sa ovim malim okovratnikom. Rađeno je isto od prediva Alisa. Ovaj svetlucavi deo koji je imao dve niti sam dobila na poklon. Hvala. A druge četiri niti su od prediva Alisa, tako da je moglo da se plete na četvorku igle. Jako je mekano, jako je fino ispalo. Zadovoljna sam. Zatim, tu je jedna sjajna torba. Heklano. Boje su sjajne po izboru devojke koja je naručila i uskoro će je dobiti. Nadam se da ti se sviđa. Zatim tu je komplet rukavica, ali i druga, to je sigurno, i ovih grejača za noge sa ovim detaljem. Znači, to je to. Rađeno je za fluo venčanje, verovatno ste i videli, podelila sam to na Facebooku. Sjajni ljudi iz Jedan Frajer i Biedermajer su okupili nekoliko nas i napravili ovaj sjajne fotografije. Uskoro ću možda i staviti na blog, a možete ih naći i na Facebooku ili na njihovom blogu kao Jedan Frajer i Biedermajer. Zatim, tu je jedan okovratnik. Dalje smo u, opet smo u pletenom svetu, jedina torba bila heklana. Znači, ovaj šal. To je onaj okrugli ili beskonačni šal koji se, znači, ovako uvrne dva puta i tako bude oko vrata. Pardon. Rađen za jednu našu sjajnu blogerku koja će ga uskoro dobiti. Pa će biti još fotografija. I nešto za mene što je napokon gotovo posle dosta vremena. Mislim da sam ove rukavice radila i prepošle zime. Ali ovaj kožni deo nisam našila do juče. Znači, kako to izgleda. Inače, taj kožni deo sam
Скинула са старих маминих рукавица. Тако да... Друга, нажалост, треба да се уши. И еден мали проекат, футрола за мобилен телефон, да и нјему буде топло. То је, значи, гомила урађених ствари. Иначе, овај шал који носим, носим због болова у врату, изгодно ми је да га имам нешто топли по кући. Али, то је, ја мислим, чак и први шал који сам урадила. Значи, комбинација све право и испуштених петљи. Не испуштених, издужених, не знам како се већ зову. Од неког прслука из 80-их, који је купен у Југоэкспорту или слично. Значи, попарала сам и направила овај шал. Прслук сам радила исто давно. Од памука је, тако да ми је згодано ако је за по кући, нит ми је топло, нит је хладно њему. Супер ми је таман. Inače, kavu pijem iz sjajne šolje koja mi je poklonila drinka. Hvala. Još uvek fino služi. E, sad radovi koje radim. Ono što hoću da završim što pre, kako bi mi poslužio za ovu zimu, je ovaj šal. Sad ja ga tako zavežem da mi ne bi smetao dok pletem. Ali evo, odvezat ću ga. Znači, to je... To su sve boje. Kao što vidite, osnovna boja je bela, a ostale se smenjuju. Pletanje je u krug. I zato je dupli. Ali ima ovaj šav gde se boje menjaju. Po čemu sam ja sve te boje uvrtala. Znači, u svakom redu da mi se ne bi pravila ovde rupice. Inače, šal sam, nije moja ideja, već iz ove sjajne knjige pletenje moje bake, evo ga. Jedino kod njega su ove počici su otvoreni. A ja sam napravila ovaj deo. Znači, privremene petlje sam stavila, prala sam na ovu stranu, sam sam da vratila i suzila ovaj deo, koji će li tako ostati. Ili ću staviti pompone, vidjet ću. Biće dosta dugačak, po knjizi kaže 2 metra. A ja bih volila da ga obmotam barem 2 puta, ali morat ću da probam ja tu. Pa da vidim, ali evo, tako će da izgleda. Super. Dalje šta radim? Je jedan pamučna majica džemper. Znači, to je to, vrlo jednostavno, ivica 2-2, ostatak glat i imaće vjerojatno neki ukras ovdje na ramenima. Markeri koji su tu, od Indigo Dot. Inače, zaboravila sam da kažem, ovaj šal radim od bela, neka italijanska koja se i ne sjećam, izgubila sam etiketu. Ostalo je uglavnom ostaci od Unitas Ana Lucija, ima tu i Silvije, pa možda i ove Trojsk, ali super je za korišćene ostatak jer ove širine ne moraju da budu jednake. Ovo je predivna Alisa pamuk, korišćene su 2 niti. I sivo je dosta fino. Zatim, radim i ovaj šal, to jest, tek sam ga započela, jer hoću da ga radim za Revelenex igre, koje se organizuju na Reverliju i što se u tome da se počne projekat kad se upali vatra, a da se završi projekat kad se izgasi. Dozvoljeno je samo pre igara. Raditi trening i napraviti uzorak. Ja sam stigla do ovde tek, ali ima još nedelju dana dok ne počnu igre. Inače, ovo je Dragonfly Barkin.
jako je tanko, ovo su dve niti, a ovo je, evo ne mogu ni da razdvojim, ovo je jedna. Ja inače to držim u kutiji ovako da se ne bi mrsila. Znači to je SHL kako li se već čita za jednu posebnu priliku koja će biti uskoro, nadam se da će biti završen. Zatim, isti materijal kog sam radila, ovaj šal, beskonačni, Pirinač Bol. Znači to je ovaj materijal prediva Alisa, kombinacija pamuka i vune. Ja mislim da je jedan od najprodavanijih kod njih od materijala. Onda sam ga pomešala sa ovim tamno sivim, isto iz prediva Alisa. Što držim u ovoj finoj kesici, koja je isto dobijena na poklon, hvala. I evo ga kako izlazi. Znači to je dosta fino, začudo sve je sivo, ali dobro. Markeri su iz 1001 fonal ili kako li već se to čitalo na mađarskom. Igle naravno, Adi. Najbolji igle na svetu. Taj džemper sivi već dugo vremena želim da uradim. Ovaj džember koji ima oko ramena sovice. Muster je izašao pre nekoliko godina, ali nikako da se nakanim, tako da bi to bilo dobro da završim uskoro. Šta još ima da vam pokažem? Nove materijale. Ne bih kupila da nisu bili povoljni jer već imam dosta. Ovo je angora, jako je mekana, jako tanka, ali mislim da će ipak 4 niti biti dovoljne za možda 4 mm debele igle. I merino, ovo je neka teget sivo boja, a angora sivo i beli pamuk. Ovo sve naručeno je iz vunice i pletiva. Tako možete naći na Facebooku. Bilo je pitanje da li je to preprodaja Alisinih prediva ili ne i da li se to može naručivati, ne, ali pošto se i prediva Alisa oglasila i vunici i prediva, sve je u redu. Ono što nema kod Alise možda ima kod njih i naručujte slobodno. To, a imam i da pokažem i u ovom delu vunicu koju sam bojila, znači žuto-brown, žensko bombona roze i ovaj jeans pamuk. Evo kako izgleda kad se isplete. Znači ove vunice su na prodaji, možete ih naručiti kod mene, sve su po 100 grama. Još jedna lepa akcija koju smo imali na Reverliju jeste slanje pisama da znate kome šaljete, ali ne znate ko vama šalje. Tako da sam ja od pletačkih stvari dobila ove preslatke markere. A dobila sam i nagrade od izazova koji smo radili prošle godine. Gdje sam ispela preko 10 km, što je za mene isto bio šok. Ali super kad se tako nešto zabeleži. Znači jedna od nagrada bili su ovi markeri. Isto Indigo Dot. I druga nagrada bio je ovaj časopis Vogue Knitting. Praznično izdanje. Tu mi se dopalo ovaj džember. Ima dosta različitih mustri. Nije simetričan i tako dalje, sve ono što se meni dopada. Ali prvo ću se truditi da završim sve ovo. Eto, ja mislim da je to sve, sigurno ima još u nekoj kesi nešto što radim, ali na Reverliju isto imamo novu akciju
da završimo stvari koje trenutno radimo, tako da ćemo se tu malo potpomagati. Šta da vam kažem, pridružite nam se na tim forumima, zanimljivo nam je. Sve što sam pomenula i što mogu da stavim kao link, bit će stavljeno na mom blogu magrit.wordpress.com. A ako gledate na YouTube-u, u opisu imate adresu bloga. Trudit ću se da ovo bude redovna stvar, barem u dve nedelje, kako bi vam češće pokazivala šta i na čemu radim. Slobodno ostavite komentar ako imate neko pitanje što se tiče pletenja.